loves you most. Dobro večer i hvala vam što ste uz nas, uvaženi gledalci emisije Ekstremi televizije Most. Večeras kvalitetni gosti, te stoga predlažem da ostanete uz nas do samog kraja i naravno da obogatite emisiju pitanjima od 22 časa pa nadalje. Nadam se da će biti inspirativna i konstruktivna. U protivnom, možemo da modeliramo formu emisije kao što neki predlažu, ali još uvek ćemo ostati verni tim principima da slušamo glas naroda. Večeras izuzetni prijatelji emisije Ekstremi iz davnih dana, jedan malo čas reče, to ne znači da smo ekstremisti, ali vidjet ćemo, vi ćete prosuditi. Emil Fejzulahi s moje leve strane. Dobar večer. Reći ćemo samo toliko, mnogo puta gost u ovom studiju i u emisiji Ekstremi. Dakle, Emile, hvala vam što ste pronašli vreme da stignete iz Bačkog Petrovca i usput obavite pregršt obaveza. Da. Sa moje desne strane takođe veliki prijatelj emisije Ekstremi, istoričar Nemanja Starović. Gospodine Staroviću, hvala vam što ste stigli iz Beograda i jeste verovatno i pronašli vreme za naše uvažene gledalce. Da, tako je, pa ja vam se zaista zahvaljujem na pozivu i uvek je veliko zadovoljstvo i čast gostovati u vašoj emisiji. Čast je naša, naravno. Gledalci očekuju izuzetno važna pitanja decentralizacije, stanja u pokrajini, u gradu Novom Sadu, ali gospodo, dozvolit ćete da vam pre toga postavim pitanje u vezi sa spoljnopolitičkom pozicijom Srbije, pošto je to izuzetno aktuelno ovih dana. Najkraće, najjezgrovitije rečeno, između evroatlantskog zagrljaja s jedne i ruskog zagrljaja s druge strane, možda malo rogobatno zvuči, gospodine Staroviću, ali verujem da nije daleko od istine. Koji su optimalni putevi u ovom trenutku i mogu li se uopšte nazreti njegove konture? Da, pa ja pre svega mislim da vi niste pogrešno postavili to pitanje, s obzirom da je to nešto što se pojavljuje kao nekakva dilema u našoj javnosti, Evropa ili Rusija, Zapad ili Istok. Međutim, makoliko ta dilema bila uobičajena, njena pojava u javnosti, ta dilema je ipak, moramo reći, lažna. Prosto zbog toga što postoji izvestnost nečega što zovemo geografijom. Srbija je tu gde jeste, ne može otploviti Dunavom, ne može otići na nebo, ona se nalazi na Balkanu, okružena državama koje su članice Evropske unije, okružena krajnjoj liniji državama koje su članice NATO alijanse. To je realnost, to je izvesno. Sa druge strane imamo Rusku federaciju koja predstavlja našeg tradicionalnog prijatelja, ali moramo znati koliko hiljada kilometara je Rusija daleko. Tek kada savladamo, dakle, tu prvu lekciju iz geografije, možemo da kompetentno razgovaramo o strategijama spoljnopolitičkog nastupa Republike Srbije. Dakle, s tim u vezi, ja smatram da Srbija drugu alternativu osim integraciju u Evropsku uniju realno i nema. Druga je stvar što se kod nas često nastupa u spoljnoj politici, nažalost, i u javnoj sferi sa nekog aspekta inata koji je svojstvena ličnosti i pojedincu, ali za kojega apsolutno u javnim politikama ne sme biti mesta. Pa tako mi nekada se, dakle, figurativno rečeno, naljutimo na Zapad što smatramo da se ponaša nepošteno prema nama, smatramo da imamo nekakav drugačiji tretman nego što zaslužujemo i onda zbog toga što smo se naljutili na Zapad želimo sebi da pucamo u nogu i da se okrenemo nečemu što predstavlja iracionalni izbor. A mislim da potpuno okretanje istoku predstavlja zaista iracionalni izbor zbog ovih geografskih izvestnosti, pre svega koje sam napomenuo. Dakle, ona moja teza s kojom želim da otvorim ovu emisiju da je ta dilema lažna, ali da to ne znači, dakle, da čvrsto opredeljeni za saradnju sa Zapadom kojem svakako pripadamo, ne možemo da negujemo tesnije prijateljske veze sa Ruskom federacijom. Ono što takođe predstavlja problem u našoj javnosti jeste i ta vrsta nekakve nostalgije za nekim drugim vremenima koja
jeste jedno toplo osjećanje, ali koje takođe ne sme da se meša u racionalno rasuđivanje. Nostalgija u smislu toga da mi smatramo da se možemo postaviti u spoljnoj politici kao što se to postavljala jedna velika Jugoslavija u kojoj smo živjeli. Dakle, bitno drugačije okolnosti, bitno drugačije kapacitete su bili te države nego što su sadašnji spoljnopolitički kapaciteti naše male, siromašne, nedovoljno uvažene Srbije. Dakle, mi ne možemo nastupati sa tih pozicija kako je SFRJ nastupala pre 30 godina, to je sasvim izvesno. Možemo reći da su sa druge strane čak ti umanjeni kapaciteti naše države možda predstavljaju i prednost, jer se od nas i ne očekuje previše. E sad, da nevolja bude veća, i sa tim ću otprilike završiti, mi smo došli u poziciju da se od nas, nažalost, očekuje mnogo više nego što smo mi spremni da pružimo u spoljnoj političkoj areni. Pre svega mislim na ovu 2015. godinu u kojoj predsedavamo organizaciji za evropsku bezbednost i saradnju. Da smo znali da će međunarodne okolnosti na evropskom kontinentu biti takve pre 5 ili 6 godina kada smo se kandidovali za predsedavanje OEBS-u, verovatno se ne bismo odlučili na tako nešto, jer imajući u vidu aktualnu krizu u Ukrajini koja se, Bogu hvala, zadnjih nekoliko meseci malo smiruje, ali nije izvesno da će sve, nažalost, ići u tom pravcu. Da smo znali da će se to desiti, vjerojatno se ne bi odlučili da se za to kandidujemo, jer mislim da nam ta vrsta odgovornosti manje predstavlja šansu, a više predstavlja, nažalost, opasnost i da prosto uzrukuje velike pritiske i sa jedne i sa druge strane na našu državu. Tako da verujem da smo u mogućnosti, srpski rečeno, da bismo dali 2 dinara da iz ovog kola izađemo, da možemo. Da, možemo, ali izlaska nema na ovoj šahovskoj tabli. Gospodin Fizulah, i vas gledaoci prevashodno znaju iz nekih emisija koje su se kretale na dnevno političkoj razini i onog resora koji ste vi dugo držali, a oni koji vas poznaju, da me neko ne shvati pogrešno, iz kafane, iz nekog nekonvencionalnog pristupa. Društvenog života. Kao što vas ja poznajem, znaju da ste izuzetno pasionirani proučavalac i istorije i savremenih tokova i geopolitike, tako da nije ovo pitanje neumesno uputiti vama, bez obzira na ono što ljudi prepoznaju iz vašeg minulog rada. Da, hvala na lepim rečima. Da, slažem se sa mojim sagovornikom da je to, postoji jedna neka vrsta, neka, da kažem, lažna dilema, ali neke, pre bih rekao, nestvarne, nerealne dileme. Ona ne postoji. Jer ne postoji na jednoj strani, nije više NATO pakt, Varšavski ugovor, nije više Evropska ekonomska zajednica i Savet za uzajamnu evropsku pomoć. To je ona dva suprotstavljena bloka. Rusija ne pravi svoj neki blok, pa sad zove sebi bratske države u zagrljaj. Rusija vodi svoju politiku, vodi svoje interese, sukob u Ukrajini je posledica i, između ostalog, određenih interesa koje Rusija ima. Naravno, i aneksija Krima je jedna od posledica tih interesa koja ona ima. Srbija tu jednostavno ne postoji u tim njihovim interesima. Kao neki daleki rođak, kao neki brat, da, ali jedno je u politici ljubav, jedno je emocija, interes i svakodnevni život i nešto sasvim, sasvim drugo. Tako da nema tu pitanje da li, i da kada bi neko, nažalost nama, kada bi neko malo bolje pratio šta su poruke iz Brisela, šta su poruke iz Moskve, onda bi video stvarno šta jeste stanje. Ali našu medijsku sliku, našu javnost često prljaju razne vesti koje nemaju smisla, znate. Kada recimo jedan neki ugledni dnevni list ili portal objavi treba, ne znam, da uvedemo sankcije Rusiji, ovakav naslov, onda naravno najveći deo ljudi čitala, sam pogleda naslov, aha, šta sad, a u stvari ti pogledaš da to tamo neki poslanik iz, ne znam, Luksemburga, stranke čuvara leptira, mislim, i tako dao svoj neki lični stav. Znači, nešto što nije stav Evropske unije ili nešto na čemu se ne insistira. Čak Evropska unija je rekla, razumemo vašu tradicionalno prijateljstvo prema Rusiji i ne insistiramo da vi uvodite sankcije ili bilo što tome slično radite. Takođe, Rusija je do vrlo skora, čak i nije ni promenila, čak to više ne spominja, samo je do skora rekla, idite u Evropsku uniju, mi vas ne zadržavamo, idite samo.
Tako da, a što se tiče pitanja ulaska Srbije u NATO pakt, ja lično mislim da to u ovom momentu ne treba o tome razmišljati. Još su sveže neke uspomene o sukobu. Građani ove zemlje to još uvijek emotivno doživljavaju. Moraju se napraviti sporazumi o tom, ajde kažemo, partnerstvu za mir, u suštini sporazumi koji teže bezbednosti. Na kraju krajeva, ako nas okružuje NATO pakt sa skoro svih strana, da, a praktično nas okružuje, da li mi treba da budemo u konfliktu sa NATO paktom ili u dobrim odnosima s NATO paktom? Ja mislim stvarno da treba da budemo u dobrim odnosima. A naša vojska i da je u punom sastavu, kako bi neki poželjkivali, neku posebnu vojnu pesnicu u toj NATO alijansi neće dodati. Znači nije neophodna. Ni strateški, ni najgalje kažemo na bilo koji drugi način. Ali je svakom slučaju svima u interesu da, što kaže, ta bezbednost i međusobno razumevanje postoje. Znate, kad nekog sad ovde kaže delegacija NATO pakta bila, pa ne znam, razgovori su ovi, oni bili, niko ne shvata da recimo mnogo tih razgovora koji se vode, tih sporazuma i dogovora se tiču recimo međunarodne borbe protiv terorizma. Na primjer, ko će nama, kako ćemo mi sada da se borimo sa, recimo, otmicom aviona iza naše teritorije, na primjer. Kako ćemo predavati sad to letelicu, recimo, naši borbeni avioni prate, ne daju da taj vozilo, ta letelica padne i tako dalje, tako, znači, onda, sve to x, ovo sam dao samo kao primjer, znači, puno sitnih detalja zbog kojih mi moramo da sa tim NATO paktom budemo u dobrim odnosima, a niko ne kaže, niti insistira na tome da mi se učlanimo. Kao što iz Evropske unije nikada niko nije rekao uslov za ulazak u Evropsku uniju, ulazak u NATO pakt, nije tačno. Imamo nekoliko država Evropske unije koji nisu u NATO paktu. Austrija, Švedska, Finska, pa niko ih ne tera. Izvolite, jeste se hteli, gospodine Starović, nešto? Nadovežem se, ako mi dozvolite. Naravno. U potpunom, naravno, saglasju sa mojim sagovornikom, samo bih dopunio time da je pitanje saradnje sa NATO alijansom u svojoj suštini pitanje saradnje Srbije sa svojim susedima. Dakle, moramo na bezbednostnom planu sarađivati sa našim susedima i u Mađarskoj, i u Rumuniji, i u Bugarskoj. Te države su, krajnje linije u Hrvatskoj, su članice NATO alijanse. Nije to pitanje učešća u nekakvim vojnim intervencijama, postoji naravno i to, ali ono što je nama mnogo važnije jeste pitanje zajedničke civilne zaštite, pitanje reagovanja u vanrednim situacijama, pitanje poplava koje zadese nas i Rumuniju zajedno, gde upravo zajednička komanda NATO-a ima i tekako važnu ulogu u sprečavanju tih katastrofa i u pomoći stanovništvu. Što se pak Ruske federacije tiče, naravno da je Srbija nije nešto što predstavlja Ruske federacije bliže zagranične, već predstavlja jednu udaljenu državu za koju jeste emotivno povezana, ali koja se nalazi relativno nisko na listi njihovih prioriteta. Pitanje tih nekih sankcija koje su tražene da se od nas uvedu, pitanje organizacije vojne parade u Beogradu prilikom dolaska predsjednika Putina ili učešće naše vojske na paradi koja se organizuje povodom 9. maja, jeste pitanje nekih simboličkih gestova koji dolaze u prvi plan zbog toga što naša spoljna politika nije dovoljno jasna. Kada bi naša politika bila dovoljno jasna u smislu našeg čvrstog opredeljenja prema integraciji u Evropsku uniju i saradnju sa Zapadom, niko sa Zapada nama ne bi pravio problem da na simboličkom nivou iskažemo nekakve simpatije prema Rusiji. Međutim, činjenica da je naša politika i suviše ambivalentna, da pokušavamo da održavamo nekakvu politiku ekvidistancije gde ekvidistanciji mesta nema, dovodi do toga da nam se zameraju upravo i ti nekakvi simbolički gestovi. Kada kažem da mi pokušavamo da držimo tu ekvidistancu, videlo se to i u praktičnim politikama. Ne mislim to samo na ulogu ove vlade Srbije, njihove poteze. Činjenica je da smo imali situaciju da je jedna prethodna vlada napravila taj gasno-naftni aranžman sa Ruskom federacijom, za koje se pokazalo da je odličan za Rusku federaciju i njihove kompanije, a da uopšte nije dobar za građane Srbije i pre svega građane koje žive u Vojvodini. Ali da se ne vraćamo sad na to, mislim da ste sigurno i vašoj emisiji to više puta obradili taj problem. Ili imate još nešto, Emilio, da pričamo? Ne, pa to je suština to. Dobro. Gledalci očekuju i analizu situacije unutar Srbije i ono što je na dnevno političkoj ravni zanimljivo jesu ti najavljeni mitinzi, kontramitinzi. Neki kažu da
ih to podsjeća na neku davnu prošlost, da ne kažem na prošli život. No bilo kako bilo, koje su vaša očekivanja od mitinga Demokratske stranke u Beogradu? Očekujem naravno obojice jedan nepristrasan analitički komentar, koji su realni dometi opozicije uopšte u ovom trenutku, i vidjeli smo, evo, naprednjaci su pomerili svoj miting za maj mesec i tako dalje. Evo, sad to je informacija koju sam ja očekavno propustio da zabeležim. Da kažem, za vreme Slobodan Milošević je uveo svojevremeno mitinge podrške. Spominjam to zato što miting podrške je tada u nekom momentu imao smisao, kada je to bio jedan instrument kojim je on demonstrirao svoju neku moć i podršku koju imao u stanovništvu Srbije u vremenima kada je bilo pitanje da se odredi šta je budućnost Jugoslavije. Gde tad u tom momentu Milošević nije bio vladar celokupne Jugoslavije, nego samo vladar u Srbiji. I taj princip da vlast organizuje mitinge se još uvek, evo vidim, jedno vreme ga nije bilo, sad se opet vraća. Šta je poenta da vlast održava javni skup, miting, podrške? Šta? Druže, ti to mitis ako nema, pa šta je to? To je bilo davno. Evo, bilo jedno kratko vreme sa Miloševićem. Zašto sada? Šta je cilj? Opozicija da traži mitinge, opozicija da protestuje, to je da. Jer oni time šalju poruku, ajde kažemo, viču na vlast. Pazite na ovo, ne radite dobro ovo, mi želimo ovo, smatramo ovo, i to je u redu, apsolutno je nekako, ja dok sam bio deo vladajućeg sistema, ja sam čak imao jednu komičnu situaciju da su članovi moje stranke u nekom jednom lokalnoj samoupravi, oni išli da demonstriraju protiv, ne znam, zagađenja neke, ne znam čega, a oni su vlast. Posle mi ih ja nazvao ljudi, mislim, vi protestujete protiv sami sebe. Kako ste to sad vi uspeli da iskonstruišete? Znako je ovo, kako sada, šta sada Srpska napredna stranka pravi miting, nisu izbori, ajde da kažemo da je predizborni skup, pa da kažem da razumem. Ali šta, koji je cilj? Šta? Imate svu vlast, čemu se radi, zašto vi sad izlazite na ulici, zbog čega? Što se tiče moje očekivanje od mitinga Demokratske stranke, pa nemam nikakve očekivanje, nisam član te partije, da bi ja sad očekivao, joj, skupit će nas i milion, bit će impozantno. Ne, to nije moje. Kako da kažem, očekujem, nadam se da neće biti nekih problema. I to je jedino moje očekivanje. A zaključak, da, oni su od opozicija, jedan od načina opozicijone borbe jeste mitingovanje na ulicama. I to je to. Gospodin Starović. Da, pa evo, dozvolite mi da iznesem i ja nekoliko zapažanja vezano za tu zaista važnu temu, kao neko ko posmatra sve to sa strane, ali u krajnjoj liniji kao član predsjedništva Srpskog pokreta obnove, što nijekom momentu nije bilo sporno. Dakle, meni generalno nije jasna strategija delovanja opozicije u Srbiji, koja se ogleda prvenstveno, vidjeli smo, u formiranju takozvane vlade u senci, što je sprovela Demokratska stranka, što jeste jedan pažnje vredan moment, ali znate kako, vlada u senci kao institucija ima smisla pre svega u dvopartijskim sistemima, kao što je u velikoj meri to sistem u Velikoj Britaniji, mada se i to ubrzano kod njih menja, gde prosto imamo dve dominantne partije, pa kada je jedna na vlasti, ona druga formira vladu u senci, gde ljudi resorno zaduženi prate rad ministara u određenim oblastima, ali ti isti ljudi iz vlade u senci, gotovo bez greške, postaju u narednom sazivu parlamenta, oni postaju ministri, dakle, pripremaju se na taj način. U ovoj situaciji, kada imamo opoziciju koja je potpuno razjedinjena, imamo, dakle, dve demokratske stranke sa po 20-ak ili manje poslanika, s druge strane imamo van parlamentarnu opoziciju koja uglavnom reprezentuje krajnju desnicu, gde ne vidimo saradnju ni čak između parlamentarnih stranaka, da jedna od tih demokratskih stranki koja je, ispravit ćete me, dobila možda 6% glasova ili koliko, sada nameće sebe na taj način u javnost formiranjem vlade u senci. Dakle, po meni oni na to, za tako nešto, objektivno gledano, u skladu sa političkom teorijom, nemaju kapaciteta. Drugi plan delovanja jesu taj miting koji su najavili, za koji verujem da možda može doneti neki politički poen njihovoj stranci u smislu nametanja kao glavne opozicije u državi,
Ali bi po meni taj miting mogao imati smisla više ukoliko bi ga organizovala možda cijela opozicija. Ovako, ako ga organizuje jedna stranka koja je ponavljam dobila nekih 6-7% ili koliko na izborima, ne vidim da to može da se predstavi kao nekakvo ozbiljno opozicijno djelovanje. To je moje mišljenje, naravno uz tu ogradu da svako apsolutno ima pravo da organizuje miting, apsolutno ima pravo da svoje nezadovoljstvo iskaže na taj način i to je jedna demokratska tekovina za koju smo se svi borili 90-ih i koja nadam se nikad u ovoj državi neće biti ukinuta. Sa druge strane, miting koji se najavljuje u Novom Sadu, koji je pomeren, jeste nešto malo čudno, jeste atipično, ali moram da kažem da je i situacija u kojoj se nalazi vlada AP Vojvodine prilično atipična. Ja da se pitam, možda ne bih organizao javne skupove, ali mislim da je taj pritisak koji postoji prema vladi AP Vojvodine potpuno legitiman. Jer je ona vlast 2014. godine imali smo vanredne republičke izbore, gdje je naravno u pitanju drugi nivo vlasti, ali je prosto demokratska stranka na teritoriji AP Vojvodine dobila manje od 6% glasova. Stranka koja je na prethodnim pokrajinskim izborima dobila 58 ili 59 poslanika, polovinu poslanika u Skupštini Vojvodine, je dve godine kasnije na republičkim izborima, koji su negdje bili tačno na polovini tog mandata, je dobila manje od 6%. Mislim da su svi uzusi demokratskog društva nalagali da u tom momentu vlada Bojana Pajtića podnese ostavku i mislim da bi to bio jedan daleko časniji izlaz od svega ovoga što se posle dešava. Pritisak koji se sada vrši, ne znam koliko ima smisla, jer ovaj mandat se već bliži kraju. Koliko to nisu uradili, koliko sami nisu odstupili nakon martovskih izbora 2014. dakle pre godinu dana, sada je za tako nešto već i kasno i sada je to vreme koje je ostalo iza nas. Ali mislim da dakle postoji nekakvo realno uporište u tim zahtevima za demisioniranje Pajtićevog kabineta. Možda bih dozvolio sebi samo da dodam u vezi s ovim vašim konstatacijama, bez obzira što možda nije u skladu sa savremenom praksom ovo što ste pominjali vladu u senci, ja bih bio spreman također iz nekog nepristrasnog ugla da i to zanemarim ili apstrahujem, što bi rekli filozofi, ali su neka rešenja zaista čudna u toj vladi u senci. Zaista, ako je rešenje gospodina Pajtića da ministar vojni umjesto Gašića, kojeg mnogi kritikuju za razne stvari, možda s pravom ili ne uvek s pravom, ali zaista me interesuje kakve veze ima profesor ili magistar fizike gospodin Čomić sa ministrom vojske i na osnovu čega neki potencijalni birač demokratske stranke će se opredeliti da glasa za takvu vladu ako je ministar vojni sutra gospođa Čomić, ili je ministar kulture osoba koja je ćerka nekog kantautora iz Novog Sada i tako dalje. Tako da personalni sastav vlade u senci čini mi se čak ni u marketinškom smislu ne ostavlja dobro. U jednoj rečenici samo ja ne bih komentarisao personalni sastav, dakle samo ću ponoviti to da mislim da bi malo više smisla imalo uopšte projekat vlade u senci da u njemu učestvuje barem kompletna parlamentarna opozicija, a ne samo jedna stranka. Ja bih išao na toliko na imperativ da se opozicija ujedinjuje ili da nastupa zajedničko. Moj znak rekava, slažem se sa sagovornikom da je pitanje, ajde da kažemo, težine te vlade u senci, gdje mogla da tu vladu u senci napravi i van parlamentarna stranka, da kaže da skupi određen broj ljudi i kaže mi smo sad vlada u senci. To je zaista jedan, ajde, po meni manje više marketinški potez, nerealan potez politički, da u tome ne diskutujemo. Stvar je u tome što izborima 2012. godine i tadašnjom pobedom Tomislava Nikolića i posle toga formiranje republičke vlade, gde je premijer bio Dačić, u suštini došlo je do potpunog, ali totalnog urušavanja i nestajanja političkog sistema u Srbiji. Mi sada praktično i funkcionalno imamo stranku na vlasti i određene još grupacije koje su i neke preživele stranke koje su tu još blizu toga. Ostalo, opozicija praktično ne postoji. Ona funkcionalno ne postoji.
Znate, znači kad bi bila opozicija, mi bismo sada imali, da kažemo, zaista mogućnost da, da sad taj miting te demokratske stranke zaista izvrši jak pritisak na vlast, da se vlast osjeća, da kažemo, ne da, da će sad neko jurišati na skupštinu ko nekad davnih dana, da kaže, čekaj, ovdje je sad jedan impozantan broj ljudi koji se ne slažu sa nama, pazi, mi moramo sad da korigujemo svoju politiku, jer vidiš, ovi nam prete, uskoro će izbori, mi ćemo da izgubimo vlast, vlasti, šta ja znam, nema toga ništa. Ni pitanje razjedinjenosti ili nerazjedinjenosti, činjenica jeste da sa sem par skromnih izuzetaka mi imamo, mi nemamo čak ni opoziciju novih lica. To su isti oni, da sad postoji izreka, sad da ne bude da je povredim ljude i konja, ali kažem, konji koji uvuku kola u blato, ne mogu ta ista kola da izvuku iz blata, upreži druge konje. Tako da i ovi isti koji su sad u opoziciji su velikoj meri odgovorni za ono što, kako, za stanje u kojem smo. I oni bi su morali, momentu poraza, morali da se svi da kažu, izvinite, nisam uspeo, ili došlo do promjene vremenski, izvinite, ja odam. Ajde neko drugi. Predsjednik demokratske stranke je predsjednik pokrajinske vlade već 11 punih godina. Nije da nije učinjeno, Bog zna šta, ali ja sam bio deo te administracije. Jedan razloga što sam se i povukao, što sam posle nekog vremena shvatio, pa dobro, šta je sad to što zbog čega građani Vojvodine bolje žive, a ja sam tu? Šta je to što mi svi bolje živimo u Vojvodini, zato što je Bojan Pajtić već 11 godina predsjednik te vlade? Verovatno bi trebalo da imamo da odgovor pozitivan, ali ne, nemamo ga. E, zbog toga mislim da zato je ta opozicija praktično ne postoji. I premijer ove države ima apsolutno neugroženu samostalnu vlast, jer nema opozicije, nema čak ni disonantnih tonova unutar svoje koalicije. Tako da zbog toga po meni je, ponavljaš jedan put, apsolutno nepotreban miting u Novom Sadu, jer da se vlasti, znači cele, da sve kao, koju vlast u suštini ima pokrajinska administracija? Šta oni odlučuju? Samo kada će biti raspust u školama. I to je jedina odluka koja se redovno primenjuje u životu građana Vojvodine, koju donosi pokrajinska administracija. Druge odluke nema. I čemu je onda interes sada vlasti koja ima sve, koja, znači, republička vlast koja ima apsolutno vlast, apsolutno sve, da im sad baš toliko treba da oni organizuju miting, zato da bi sada oni određivali kad će biti raspust u školama u Vojvodini. Razumete, da, zato je taj miting apsolutno besmislen, apsolutno nepotreban, a demokratska stranka, ukoliko misli da može da izvuče iz tog svog nekog novog angažmana sa istim tim vođama na čelu, da ne kažem, da opet ne bi neko pogrešno razumeo, da vučem neko upoređenje druge vrste, sa onima koji su ih doveli u ovo stanje, pa nek probaju. Nek izvole, što kaže moj sagovornik, demokratija, zato smo se borili. Šta je realno, gospodin Starović, u vezi sa dobro, Emil malo banalizuje stvar sa ovim raspustima, postoje tu i određeni fondovi i razvojne banka je postojala i razvojni fond, ali fondovi, ima tu sredstava. Ima sredstava, ali onda mi govorimo o raspolaganju novcima, ne o raspolaganju životima. Dobro, ali ne verujem ni da se Pajtić brani da raspiše izbore, niti da se naprednjaci upinju da se izbori raspišu samo da bi se odlučivalo o raspustu u školama. Sigurno postoji još nešto primamljivije osim raspusta. Pa dobro, postoje budžet od oko 500 miliona evra. Pa, znate šta, lepa je to plata, ja sam bio tamo, znam, da to je vrlo pristojna plata, imate sekretaricu, vozača, mobilni telefon vam je plaćen, bio sam u toj koži, znam. Da, da. Suštinski vi svaki put dođete, znači ja sam bio pokrajinski sekretar za lokalnu samoupravu, svaki problem sam ja mogao da rešavam samo na lepu reč. Znači, nije postojala mogućnost da ja napravim neku uredbu, odluku, naređenje, predlog zakona, bilo šta, nije, ne postoji. Ne ja, nego bilo ko iz pokrajinske administracije. Zato vam to govorim. I spominjate fondove. Pa, tačno je, postoji neki budžet. Grad Novi Sad je uvijek imao barem 5 puta veći budžet od pokrajinske administracije. Znači, ona sredstva koja su moguća za investiranje... Mimo transfernih sredstava. Mimo transfernih sredstava i oni koji su obavezni za plate, doprinose, šta ja znam. Znači, ona slobodna sredstva koja su mogu investirati, grad Novi Sad je imao 3 puta i više puta nego to. Sam Beograd je imao ukupan budžet 5 puta veći nego pokrajinski.
Tako da, mislim, nerealno je. Znate, isto je po meni apsolutno besmisleno ovo kidisanje na određene lokalne samouprave. Mislim da su to neke lokalne akcije, nekih lokalnih, eto što su oni sad deo velike vlasti, ali eto u svom mestu nisu, pa sad jao i hoću ja i tu da budem. Mislim da to suštinski, mi moramo uvijek i da dođemo na ono osnovno pitanje, kako da ljudi u ovoj zemlji žive bolje. Pitanje odnosa vlasti i opozicije je pitanje nametanja, ne nametanja, nego sprovođenja određenih metoda rada institucije i primjene određenih rešenja za određene probleme. Vlast kaže idemo ovako, opozicija kaže ne treba da idete tako. Ovi kažu uradili smo dobro i kažu niste uradili dobro, moglo je bolje. To bi trebalo tako da bude. Mi sada pričamo o nekim fondovima, mi sada pričamo o nekim, vi kažete banalizujem, ali to je zaista tako. Da vi nemate drugu, evo pitajte bilo kog građana Vojvodine, šta mu treba pokrajinska administracija, vidjet će da niko ne zna. Niko ne zna zato što nema. I znači mi o tome ne treba uopšte da više da razgovaramo u tom nivou, jer svaka vlast raspolaže nekim fondovima, nego da vidimo kako i na koji način da ljudi u ovoj zemlji žive bolje i kako i na ovaj način da se jednostavno ta kola koja su u blatu izvuku napolje. Gospodin Staroviću, šta očekujete u vezi sa nastojanjima, malo čas ste pominjali pritisak Srpske napredne stranke i opozicije u Vojvodini da se izdejstvuju prevremeni izbori, da li je pominjala je štampa i 20. decembar i tako dalje. S druge strane, predstavnici pokrajinske administracije rekli su da je proleće termin koji je redovan i da im ne pada na pamet da ranije raspisu izbore jer imaju većinu. Šta je realno očekivati? Proceduralno gledano mislim da je neki datum u aprilu naredne godine, neki krajnji rok kada moraju biti održani redovni pokrajinski izbori. Mislim da sa aspekta građana Vojvodine i ukupne javnosti zaista ne čini veliku razliku i bitno da li će izbori biti održani u decembru ili 3-4 mjeseca kasnije u martu ili u aprilu. To jedino može biti važno nekome ko je trenutno na funkciji pa želi da ostane svaki dan duže mu nešto znači, ili pak može biti znači na onome ko očekuje da će na te funkcije doći, pa želi da dođe što pre, ali suštinski gledano, kada gledamo sve te prosto postojeće cikluse, 2-3 mjeseca neće činiti značajnu razliku. Ono što je sasvim izvestno svakome ko i učestvuje u društveno-političkom životu ili ga posmatra sa strane, ako ne dođe do nekakvih velikih, ogromnih turbulencija i pomeranja, nema razloga da se tako nešto očekuje, mi ćemo nakon narednih pokrajinskih izbora imati jednu bitno drugačiju administraciju, bitno drugačiju odnosu na proteklih 15 godina, što će predstavljati jednu značajnu, neko bi rekao čak i tektonsku promjenu, poremećaj na političkoj sceni AP Vojvodine. Sasvim je izvesno dakle da će nekakve političke snage koje sada su okupljene oko Srpske napredne stranke preuzeti odgovornost za funkcionisanje institucija izvršne vlasti AP Vojvodine. Ono što će biti interesantno gledati jeste na koji će način to uticati na odnose pokrajinske i republičke administracije. S obzirom da smo imali priliku da vidimo recimo u prethodnom mandatu da činjenica da je Demokratska stranka čvrsto kontrolisala najvažnije poluge Vlade Republike Srbije, a u isto vrijeme dakle imala gotovo potpunu kontrolu nad institucijama izvršne vlasti AP Vojvodine, dakle nad Banovinom, uopšte nije doprinelo nekakvom otopljavanju odnose, nije doprinelo boljem funkcionisanju, već upravo suprotno se dešavalo dakle da su građani Vojvodine bili praktično taoci jednog unutarstranačkog sukoba Demokratske stranke između centrale Demokratske stranke koju je vodio Boris Tadić i pokrajinskog odbora Demokratske stranke koju je vodio Bojan Pajtić. Pa smo tako nekakve najozbiljnije, vrlo otvorene sukobe između republičke i pokrajinske administracije imali upravo u to vreme. Setimo se samo svih dešavanja u vezi donošenja statuta Vojvodine, kada Boris Tadić nije hteo ni da dođe u Novi Sad na proglašenje. Setimo se kakve su to sve tužne i ružne igre se dešavale oko svega toga i da je krajnji rezultat čitavog tog mandata da mi do dan danas nemamo rešena nekakva osnovna pitanja koje proizilaze iz Ustava i statuta kao što je pitanje zakona o finansiranju Vojvodine i tako dalje. Vidjet ćemo dakle nakon ovih narednih izbora koji će biti bilo u decembru, bilo u martu, aprilu, kada Srpska napredna stranka preuzme dominantnu odgovornost za funkcionisanje Banovine, da tako kažemo, u Novom Sadu, na koji će se način to odraziti na te odnose i da li će prosto te relacije biti unapređene što bi bilo na polzu interesa građana Vojvodine. Ja se nadam da će to biti tako, pre svega kao građani Novog Sada i građani AP Vojvodine. Nadam se da ćemo svi imati nekakve koristi i da će pokazati jednu kvalitativnu razliku u načinu tih relacija.
Zahvaljujem. Emile, šta je realno kada je reč o ovim pritiscima u Vojvodini i kako sagledavate ponašanje Lige socijaldemokrata Vojvodine? Da, nisam očekio ovo pitanje. Gledam da ga izbjegnem. Zato pa što, dobro. Zato sam ja formalno još uvijek član te stranke, a svakom slučaju nisam aktivan. Nije zlonamjerno pitanje. Ne, razumijem što me pitate. Ja sam još uvijek formalno član te stranke, mada sam apsolutno neaktivan iz razloga što nisam, se ne slažem sa načinom, već dužim vremenom načinom rukovođenja tom strankom i to sam ostalo mi pokazao javno i o tome sve što se tiče njihovog ponašanja. Pa je sad u ovom momentu kada su oni kao stranka koja postoje već 25 godina, koja je praktično jedina relevantna politička partija koja postoji u Vojvodini, koja priča o Vojvodini, zalaže se nekada i znači isključivo za to. I kada posle 25 godina ona figurira negde u Vojvodini na 10%, mislim da ne treba, kako da vam kažem, oni sad što rade optimalno da prežive, da opstanu u tome, a zašto ta stranka nije posle svih tih godina došla barem na preko 30%, što bi po nekom, da kažemo, logici stvari trebala da bude, je jedan od razloga zašto se ja više tamo nisam aktivan, ali sad ne bih o tome da pričam. Znači, moj odgovor je pomenuo Liga socijaldemokrata kao manjinski partner demokratske stranke u pokrajini, kao budući evidentno partner u nekoj budućoj vlasti u Republici ili pokrajini, kako dalje neke druge vlasti sprovodi, vodi politiku, iskoristit ću izraz koji sam sad čuo, a davno nisam, znači oni sad vode politiku na sopstvenu polzu izvanredno. Ako mi dozvolite da samo ja prokomentarišem, zaista je krajnje dobronamerno. Mislim da je uloga Lige socijaldemokrata Vojvodine u pokrajinskoj, uopšte u politici u AP Vojvodine, jako značajna, da će svaka vlast se pokazalo da radije želi da ima ligu u sebe nego li protiv sebe. Verujem da će to tako biti u budućnosti. Samo bi istakao da je veoma značajna inicijativa Lige socijaldemokrata Vojvodine koja je usvojena prošle godine o izmena odluke o izboru pokrajinskih poslanika, čime je praktično jedan sistem koji se pokazao da ima zaista objektivno puno manjkavosti ipak izmenjen. Dakle, ukinuta je ta dvojakost izbora poslanika u Vojvodini, zbog koje smo imali situaciju da Demokratska stranka sa jednom petinom glasova na prošlim izborima 2012. dobije polovinu pokrajinskih poslanika, što je zaista dovodilo do jedne ogromne diskrepance između volje građana i predstavljenosti u Skupštini. Upravo inicijativom Lige, koje su podržale druge stranke, dakle, je to ispravljeno i sada ćemo prvi put, dakle, posle puno vremena na narednim pokrajinskim izborima imati čist proporcionalni sistem koji možda, nažalost, neće na pravi način teritorijalno predstaviti sve građane Vojvodine, što će mu biti objektivna manjkavost, ali će vrlo precizno preslikati političku klimu u Vojvodini. Da li se slažete? Izvolite. Ja to moram sad da ispravim sagovornika. Nikad u Vojvodini nisu bili proporcionalni izbori na celoj teritoriji, tako da to nije posle dugog vremena, ne prvi put. Apsolutno prvi. Sistem već. Prvi put u Vojvodini za to, znači za Skupštinu Vojvodine. Da li je to dobar potez? Slušajte, to je uvek u političkoj teoriji i praksi se pokazuje, dakle, imamo suštinski dva načina izbora, znači to su većinski ili proporcionalni, znači na većinskim se glasa za kandidata, na maloj izbornoj, jednog kandidata na manjoj izbornoj jedinici, na proporcion se glasa za listu na većoj izbornoj jedinici. Postoje neki, ajde da kažem, ukršteni, kad tamo gde objektivne okolnosti to zahtevaju, se prave kombinovani sistemi. Prednost ima, ne postoji jednog i drugog. Znači, proporcionalni izborni sistem daje bolju zastupljenost političkog spektra u stanovništvu u parlamentu. Znači, svako... Omogućuje i polnu zastupljenost. Da, omogućuje mnogo toga, ali proizvodi nestabilne koalicijone vlasti. I to je ono što je loša strana. Većinski izborni sistem proizvodi dobru stranu, znači stabilne, uglavnom jednopartijske vlasti. Jednopartijske vlasti su stabilnije od koalicijnih uvek i svugde, ali ne daju dovoljno adekvatnu zastupljenost u, da kažemo, u biračkom telu. Jer ovo što Gosan Starović kaže, on je tačno, on je u pravu, da će da se može desiti da jedna partija koja ima za malo
više od bilo koga drugog, ima 100% vlast, a nema 100% podršku u stanovništvu. Ali to je, opet kažem, sad šta će se društvo i kako će se društveni proces razvijati. U nekim državama taj većinski izborni sistem je prihvaćen, on funkcioniše i tako se društvo vlada. U nekima je striktno proporcionalan, tako da sve zavisi. Ja sam, što se tiče Vojvodine, ja sam više zagovornik većinskog izbornog sistema, zato što sam kao neko koji je Vojvodinu zaista upoznao, ono što kaže, maltene po kućama sam išao kod svakog, kod ljudi svog, po celoj Vojvodini. Velike su razlike unutar Vojvodine. Nekog koji prvi put ovde dođe, otvori prozor, vidi, ali ovde sve ravno se isto, velike su razlike, postoje specifičnosti, što nacionalne, što zavičajne, što regionalne, što teritorijalne. Da sad ne idem, ne pričam kako Sremac sa Fruške Gore, jedan neko iz Vrdnika ili ne znam iz Jaska, teško može da razume koji su problemi, ne znam, onog sa Palića ili Vrščana sa kakvima već s Bačkom Palankom. Velike su to razlike i zato mislim da bi Vojvodini više, ajde kažemo, njoj kao tako odgovarao većinski izborni sistem, da svako ima svog direktnog poslanika. Ali u ovom trenutku, u ovom političkom trenutku i ovom momentu, ajde da kažemo, našeg i ekonomskog i političkog razvoja, treba da bude proporcionalno. Dobro, pre nego što pozovemo naše uvažene gledalce, gospodo, kad smo već kod Vojvodine, i Novi Sad je zanimljiv i u žiži interesovanja u minulih nekoliko dana. Kaže malo čas Emil, gospodine Staroviću, da postoje pritisci u raznim samoupravama, misleći vjerojatno na želju mnogih naprednjaka da i u Inđi i u mnogim drugim gradovima smene vlast. Evo u Novom Sadu vidimo obrnut proces, kao da neko iz pokrajine želi da po svaku cenu izvrši pritisak na gospodina Vučevića i na njegovu vlast. Imamo i tu nekakve proteste crvenih kartona svaki dan i zanimljivu scenografiju. Vi ste bili član gradskog veća i umesno je postaviti ovo pitanje, kako sagledavate situaciju u Novom Sadu? Tu je naravno i stranka koju ste pomenuli, čiji ste član predsjedništva, aktivna i tako dalje. Pa sad sam ja u poziciju koja je bio malo pre gospodin Fejzulahi, da kažem da sam bio deo te administracije. Da, po svakom slučaju, vidite, zadnjih nekoliko godina zaista nisam u prilici da toliko aktivno pratim lokalnu političku scenu, koja ima svoje pravilnosti, svoje specifičnosti, nekakve posebnu dinamiku, posebne mehanizme, i uvek se bitno razlikuje od lokalne samouprave do lokalne samouprave. Ono što mogu da kažem da je negde specifičnost Novog Sada u širokim crtama, dakle kao jedinice lokalne samouprave u političkom smislu, jeste to što je gradonačelnik Miloš Vučević u poziciji da ima jednu jako šaroliku koaliciju, dakle sa jako velikim brojem koalicijonih partnera, usitnjenih i tako dalje, gde pretpostavljam da najveći deo energije i kapaciteta oduzima usaglašavanje svih tih brojnih sitnih interesa, što ne ostavlja ni njemu ni onima koji brinu o nekakvom razvoju grada puno prostora da se bave onim najvažnijim stvarima. To je ono što je bio negde moj utisak koji sam stekao čak i u to vreme dok sam bio deo administracije. Opet ponavljam, u posljednje vreme ne mogu toliko da pratim. Ono što, jedino što ste vi spomenuli u svom pitanju, što zaista moram negdje najoštrije da osudim, to je otpuštanje radnika informatike, ulazeći u dalje politizacije koje su se nesumnjivo desile. Prosto verujem da to nije trebalo da suradi na taj način i da je sa tim ljudima trebalo stvariti neku vrstu dijaloga. Što se pak tiče nekih perspektiva u lokalnoj samoupravi, slično kao i u pokrajini, verujem dakle da će nakon narednih lokalnih izbora, koji će biti bilo 20. decembra, kako ih sada najavljuju, bilo koji mjesec kasnije, da će doći do jednog pojednostavljenja opet na političkoj sceni grada i da će neka buduća koalicija biti mnogo, mnogo jednostavnije, što će omogućiti nekom novom gradonačelniku ili pak ovom gradonačelniku u drugom mandatu, što mislim da je veoma izvesno, da sa mnogo više slobode, energije se uhvati u koštac sa problemima i da možda ostvari nekakve vizije koje ima, koje nije mogao sa sada da učini. Vi jeste u Bačkom Petrovcu, ali svaki dan ste u Novom Sadu i radite. Ja sam rođen u Novosađani, to živimo u Bačkom Petrovcu, sticamo okolnosti. Ja ne bih se previše osvrtao na rad
gradske vlasti. Iz prostog razloga sam ja zaposlen u javnom komunalnom preduzeću i onda bi bilo, ako ih hvalim, bit će da im se ulizujem, ako ih kudim, kako, što kudim, hleb koji jedem, tako da bi ja to... Upravo ste. Tako da ne bi to spominjao, ali bih sad upravo ovo konstatacija koju je moj sagovornik iznao oko te, da kažemo, nestabilnosti i tih sitnih komila, sitnih partnera, upravo tu dolazimo do onog što sam malo čas pričao, koji izborni sistem. E, znate, i zato baš i upravo Novi Sad, ajde sad ne govorimo o sadašnjem trenutku, nego ajde da govorimo o budućem, šta i kako raditi, mislim da u pred kraj samog mandata u pokrajini se pojavio, nisam ga ja smislio, neko mi je doneo jedan predlog iz novog izbornog zakona za lokal s kojim sam ja tad bio oduševljen, ali jednostavno nisam stigao da probam da ga nametnem. I on je, eto tako, znači ja sam s mandatom završao 2008. sad, znači 7 godina kasnije, se taj izborni sistem nekako ponovo pojavljuje kao da... Ne znam čiji je sistem, ali je jedan sistem u stvari koji bi bio kombinovan ili suštinski kombinovan, znači građani bi izlazili u Veterniku, Begeču, na Limanu, onda Detelinari. Simulirani većinski sistem, znači oni bi glasali za ime čoveka, koji će imati svoju partijsku boju. I onda će oni posle partije, ali samo na osnovu izbornih rezultata sa tih mesta, određivati ko će biti. Znači da će ljudi u stvari moći da ipak imaju neku, ajde da kažemo, vezu sa onim odbornikom koji će njih da predstavlja, a opet će biti da će moći da na taj način iskažu i svoje partijsko, da kažemo, opredelenje. I ja onda se nadam da neka buduća vlast u gradu i u pokrajini Republici, da će doći do tog sistema, da će sve te vlasti biti stabilnije, s jedne strane, s druge strane, ipak bliže građanima. Musim da rešenje za upitavnog sistema, naravno, znam o čemu uveženi sagovorni govore, predlog CESID-a koji postoji u javnosti već nekoliko godina, oni ga promovišu kako na lokalnom nivou, tako i na republičkom, ali ono što hoću da kažem, iako ja to verujem da dobro poznajem sve izborne modele, time se prosto bavim iz nekog svog interesovanja i iz posla, mislim da je i pitanje izbornog modela od sekundarnog značaja, ali nešto što je mnogo važnije jeste jedna jako loša praksa koju mi imamo već nekoliko izbora za redom, a to je da se lokalni izbori održavaju istog dana, isto vreme kada izbori na višim nivoima, pre svega mislim na republičke izbore. To smo imali i 2008. godine, to smo imali i 2012. godine, kad smo pored lokalnih i pokrajinskih imali i republičke, pa čak i predsjedničke izbore u istom danu. Mislim da bi samo razdvajanje izbora po izbornim nivoima mnogo više doprinelo i demokratizaciji i uspostavljanju odgovornosti na lokalnom nivou, i svemu ostalom što nam zaista nedostaje. Dakle, ja se prosto nadam da će naredni lokalni izbori, bilo da su sad u decembru, kako najavljuju, ili za nekoliko meseci kasnije, da će biti prvi lokalni izbori posle puno vremena, gde ćemo zaista moći se mi kao građani da se opredeljujemo za lokalne kandidate, lokalne liste, lokalne lidere, recite to kako hoćete, bez velike hipoteke velikih stranačkih lidera, što je bilo na 2012. i 2008. Ja se s tim više nego slažem, zbog toga što i još ću opet sad, više puta ću, ja se nadam, još to spomenuti, a to je ta neka loša slika koju se uporno neki mediji pokušaju da nametnu, da nama Evropa nas nešto ucenjuje. Jedan od zahteva iz Evropske unije upravo ovaj taj, da se razdvoje lokalni izbori od izbora za više nivo, konkretno za republički. Jer se zamagljuje lokalni problemi, lokalne su sasvim različiti i oni trebaju da se građani u momentu kada se odlučuju da se ovde fokusiraju o poreskoj politici, o platama, o penzijama, a ovde da se fokusiraju na ulice, na škole, na semafore i tako dalje. Znate, nešto što je lokalna briga. I na kredibilitet kandidata u krajnjoj liniji. I da onda mogu da se na taj način, znači da brinujući tome, znaju, čekaj, ovo je moj komšija, ja ga znam, čestit je, valjan, za njega ću glasati. Koja partija piše pored, ne interesuje. Znači, to je nešto što treba da bude lokalni izbor, pa da onda izbori da vidimo i zbog toga taj, ja mislim, moguće da CESID, stvarno se ne sećam, više nisam više duže vreme u toj materiji, ali se sećam tog izbornog sistema i da je on bio dobar, koji je upravo to i predlagao, da ljudi tu žive, tu se bude, tu ležu na spavanje, tu obavljaju svakodnevne aktivnosti i znaju šta ih tišti, šta ih moli, šta hoće.
A kod nas se dešavalo, ja sećam, prvi put kada smo mi, pa zajedno smo i tada bili u koaliciji, to je bilo davne, 96. godine, ušli u gradsku vlast Novi Sad i mi sad svi srećni i ponosni, jao, a dobro radimo. Dobro smo krenuli sa gradskom vlasti, išla neka anketa građana i kaže, šta zamerate gradskoj vlasti? Kaže, male penzije. Znači, ljudima je potpuno je isto, ti si neka vlast, da li si u opštini, gradu, pokrajini, republici, ti si vlast. Uopšte ne može da razdvojiš šta je čija nadležnost i zbog toga je apsolutno to. I sada, ono gde ću ja opet da kažem da je, zbog čega sam jako nezadovoljan, što u Srbiji se jako lako zaboravljaju zakone. Lako se ih se odričamo. Znači, moja taj deo moje, ajde da kažemo, ekspertize, nisam ekspert, ali ajde, sam malo vičniji u toj oblasti, to je lokalna samouprava, stalno se govorilo da svaki lokalni izbori koji su vanredni, da mandat novoizabranih traje do kraja mandata kao ovih prethodnih do kraja. Međutim, mi sad odjednom imamo svakih mesec dana dva izbori negde. Zato što je neko u jednom momentu nije gledao sopstveni zakon kako mu piše. Lokalni izbori treba da budu u jednom momentu za sve opštine. Ako je došlo do pada vlasti u nekoj, zna se, ukoliko je manje od 6 meseci do isteka mandata, ide privremena, ona prinudna uprava do kraja mandata, ako je više, idu izbori, pa oni vladaju opet do kraja onog mandata, ne do sledećih 4 godine. I mi smo dobili sad jedan nepotreban, apsolutno nepotreban cirkus. Zašto, kako, to nije neko gledao, šta da mu radim, sad imamo tu jednu lošu situaciju. Da li će se sada desiti da ćemo u decembru imati lokalne izbore, kao što je neko najavio, a u aprilu, maju sledeće godine, znači godine danas sad pokrajinske, ja mislim da bi to bilo dobro rešenje. Jer onda bi ljudi ovde glasali za Novom Sadu, sedimo u Novom Sadu, pričamo o Novom Sadu, u aprilu, maju bi pričali o Vojvodini, a kad budu republički izbori po redu vožnje, bi oni sad trebali da budu 2018. Onda ćemo da vidimo u Srbiji da se ljudi izjasne kako misle da treba. Gospodine Starović, ja prema što ličujemo gledalce, kažete, niste uključeni u novosadske prilike kao nekad, ali to znači da ste digli ruke od Novog Sada ili imate još nekih ambicija u vaše stranke? Ne, nikako. To što sam rekao, prosto vezano je za neki moj profesionalni angažman koji je vezan za rad u jednom organu Vlade Republike Srbije. Što se pak Novog Sada tiče, daleko od toga da sam digao ruke, ja prosto živim u ovom gradu sa svojom porodicom, poznajem probleme koje svi građani Novog Sada imaju, poznajem i kakvo je stanje na političkoj sceni, onoj meri u kojoj mi to vreme i obaveze dozvoljavaju. Što se pak konkretno tiče Srpskog pokreta obnove, pre nedelju dana je predsjedništvo naše stranke donelo odluku da se započne jedan izborni proces redovan, gde će svi opštinski gradski odbori svoje izborne skupštine i upravo danas je doneta odluka da će u gradskom odboru Srpskog pokreta obnove u Novom Sadu biti održana izborna skupština 10. maja. Ja sam primio inicijative prethodnih dana velikog broja članova naše stranke u Novom Sadu koji su me zamolili da prihvatim kandidaturu za predsjednika gradskog odbora i da ponudim jednu kredibilnu alternativu postojećem rukovodstvu, alternativu koja će ponuditi jedan jasan diskontinuitet u odnosu na politiku i način organizovanja kakav trenutno funkcioniše u našoj stranci. Ja sam dakle tu inicijativu prihvatio i ja ću u narednim danima do 10. maja predstaviti pre svega članovima Srpskog pokreta obnove koji će imati pravo glasa na izbornoj skupštini svoj program koji podrazumeva izbor nekog drugačijeg rukovodstva koje nije opterećeno nikakvim aferama, koje nije opterećeno jednim lošim imidžom i koje će moći da na dostojan način predstavlja Srpski pokret obnove u Novom Sadu. No o tome više drugom priliku. Dobro, gospodo, vreme je da čujemo glas naroda. Emil Fejzulahi s moje leve strane, Nemanja Starović sa moje desne strane, spremni da odgovore na sva vaša pitanja, nadam se u vezi sa našim večerašnjim temama. Bilo ih je na pretek 021-662-3157, odmah nakon kratkog marketinškog bloka uključit ćemo naravno uvaženog gledalca ili gledateljku. Prodaja električnih tricikala i tricikala na pedale. Električni tricikli sa jednim punjenjem prelaze oko 45 km.
punjenje akumulatora 8 sati, maksimalna brzina 37 km na čas. Žmigavci, svetlo, sirena, trostepeni menjač. 100 km pređe za 8 dinara. Nije potrebna kaciga ni registracija. Tricikli na pedale, alufelne, dupli zid, šestostepeni menjač, ram, ručni rad, maksimalno bezbedni, pogodni za starije osobe, invalide i prevoz dece. Mogućnost montaže dečijeg sedišta. Optika Antares, železnička broj 1, Novi Sad, telefon 021 423 542 i 422 379. Besplatan pregled oka, veliki izbor okvira i stakala, mogućnost odloženog plaćanja. Optika Antares. Emisija Ekstremi na televiziji Most, Emil Fejzulahi, Nemanja Starović i uvaženi gledalci. Dobro večer, izvolite, koje sa nama slušamo s pažnjom. Dobro večer, gospodine Panotoviću, nadam se, pošto kažete da si demokratski, da ćete dozvoliti da, da komentarišem. Pa pitanje nije to komentarišem. Halo? Nisam rekao da sam demokrata, ali bilo bi nepopularno da kažem. Evo, ja sam htjela da pitam ovog ovdje preko Starovića, kako se zove, da ga pitam ko je on. Zahvaljujem, ne možete, demokratija podrazumeva obraćanje sa uvažavanjem, a da pitam ovog ovdje, to je nivo, nije čak ni ispod, ja to ni na Limanskoj pijaci nisam čuo, da neko kaže ovog ovdje, nego kažu izvolite, šta ćete da kupite, gospodine ili gospođo i tako dalje. Tako da, takav način komunikacije neće biti dobrodošao. I evo, mnogo je rasprava o decentralizaciji, o demokratizaciji, o izbornim sistemima, o CESID-u, gospodo, ali već u prvim koracima, kad treba da se dodirnemo sa realnošću, vidimo da nas razvaline dele od istinskih demokratskih procesa. Ali pre nego što to prokomentarišete, pokušat ćemo ponovo sa nekim novim uključenjem. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospodine Bojane. Slušamo vas pažnjom i molim vas, nemojte praviti ogromne pauze između obraćanja, jer nam vreme brzo... Verujte, ove pauze nisu do mene, nego nešto nije u redu. Samo vi govorite u kontinuitetu i bit će sve u redu. Hoću, ja neću pitati ovog ovde. Nego onog tamo. Zamolio sam vas da pitate u kontinuitetu, ako budu pauze, ponovno ću morati da vas isključim. Izvolite, pređite na stvar. Pa nisam ja kriva za pauze, verujte, nešto nije u redu. Tad kad bude u redu, nek stvarno, što sad? Evo. Dobro. Ja bih zamolila gospodina Starovića, ne bih kazala ovog da pitam, nego baš gospodina Starovića. Gospodine, vi ste bili dugo u vlasti Novog Sada. A još duže kando u ovom studiju. Recite mi, molim vas. Vidite pauze, pa nisam krivo za pauze. Zahvaljujemo. Ako neko želi da pravi probleme ovoj emisiji, nek to učini na inteligentniji način, a ne znam kako da vam, evo već mnogih meseci i godina objasnim da vi govorite u kontinuitetu i onda neće biti pauza. I smanjite ton vašeg prijemnika i onda nećete slušati taj eho, u tome je stvar. Pa meni žal što nismo uspjeli da čujemo pitanje. Nije problem, zaista i volim da čujem glas naših gledalaca i pitanja koje imaju da postave. Nešto je bilo vezano vjerovatno za učešće u vlasti, ja to prosto nisam krio, ja sam bio od ove administracije prvih nekih 6 mjeseci kada je formirana od jeseni 2012. do februara, marta 2013. godine, zadnje 2,5 godine sam angažovan na nekim drugim poslovima, pratim lokalnu politiku koliko mogu i prosto moja podrška gradonačelniku Milošu Vučeviću nikad nije bila sporna. Dobro, pokušat ćemo još jedan put, vidjet ćemo da li ćemo sada imati više sreće. Dobro večer, koje sa nama, slušamo vas. Alo, dobro večer. Dobro večer. Htio sam da postavim pitanje gospodinu Staroviću malo pre po
pitanju ovome što je rekao za ovih 19 ljudi iz informatike. Da li se seća da je njegov, znači predsjednik gradskog odbora, 2011. godine istu stvar uradio, znači sa radnicima Novosadske toplane. I molio bi, znači, ako može da objasni, znači, šta kaže za tadašnju priliku, a sad kaže da mu je žao tih 19 ljudi. Hvala vam, prijatno. Zahvaljujem. Evo, vidite, gospođo, od malo čas može pitanje se postavi bez pauza, kao što mnogi gledalci čine. Ja se zaista zahvaljujem na pitanju. Moj stav je apsolutno principijelan, kao što mislim da ovo što se sada desilo u informatici nije uredio, da nije uređeno na pravi način. Također mislim da to što je bilo u Novosadskoj toplani je dobilo svoj epilog, koliko se sećam, na sudu, da se neki od tih ljudi i vraćeni i da im je su im prosto i nadoknađene zarade koje su izgubili. Dakle, to je pre svega pitanje za ljude koji su tada bili u rukovodstvu Novosadske toplane. Ja to nisam bio, ali nikada nisam imao nameru da prosto branim neke stvari koje su rađene mimo propisa ili u neskladu sa propisima. Da, ali složit ćete se da da li je u skladu sa propisima, to mora da utvrdi inspekcija rada i nadležni sud. Ja se nadam da mi ne možemo znati u ovom trenutku da li je nešto učinjeno mimo propisa dok ne vidimo šta će reći inspekcija i sud. Ne, ja se nadam svakako da će svi ljudi imati svoje zadovoljenje, dakle, da, pred organima inspekcije i pred sudovima. Dobro. A ponavljam, uvijek mislim da sve intencije koje poslovodstvo ima u smislu racionalizacije, smanjenja i tako dalje, mogu da se rade u dijalogu, u dogovoru s sindikatima, kao što to nekakve demokratske procedure, jedna dobra socijalna praksa, socijalnog dijaloga nalaže. Dobro, novi glas na vezi, vidjet ćemo da li ćemo imati sreće u komunikaciji. Dobro večer, ko je sa nama? Halo, dobro večer. Dobro večer i vama. Pozdrav iz Šajkaša, dugo se nismo čuli, pa još jedan put pozdrav. I samo jedna sugestija, neću pitati. Kako bi bilo da pozovete nekoga od nas naroda da kažemo mi šta očekujemo od opozicije i pozicije? Evo, upravo smo. Ne postoji ni jedna partija koja do sad nije bila u vlasti. Hvala vam. Evo, prijatno. Upravo smo pozvali vas od 90 minuta koliko traje emisija, po nekim kritičarima ove emisije, predugo. Vama pripada tačno trećina, Emilu trećina, Nemanji trećina i vama narodu, vama građanima, vama gledalcima trećina. Samo kad želeo sam da vam kažem da vi kažete šta očekujete od opozicije, ali već ste spustili slušalicu i nažalost nisam mogao to da vas pitam. Tako da ako negde može da se čuje glas naroda i glas građana, ovo je jedna od posljednjih usamljenih oaza. Gospodo, šta vi očekujete od opozicije? Ovo je izuzetno važno pitanje koje je gledateljka postavila. Ja sam manje više to i rekao. Znači, očekujem generalno da se uspostavi politički sistem u Srbiji, da imamo vlast koja vlada i opoziciju koja preti da će da uzme vlast, ukoliko ovi ne budu valjani. Mi imamo sada vlast koja se svaki problem optužuje, sad su počeli da se optužuju međusobno unutar sebe. Sad je, ne znam, kriv ovaj, kriv onaj, a nikako da vidimo već više, ajde, hoćemo li početi da živimo bolje. Ajde, ok, možda ne, ajde u redu, možda sad je ekonomska situacija, nemamo para, ajde su neke stvari rešene. Ajde da se nešto pomeri. Mi samo imamo neko vajkanje vlasti i praktično muku opozicije. Ja opoziciju ne čujem. Ja ne čujem nikog da ništa kaže. I tačno vi možete da procenite u opoziciji ko se sada nada da će eventualno u sledećem delenju karata da uđe u vlast. Tačno vi vidite da ti iz te opozicije neće ni slučajno da kažu nešto protiv predsjednika vlade. Eventualno će nešto da prozbore protiv predsjednika države. Znači, to oni onako neće formirati vladu, nego bit će. A ovi ostali tako je što nešto vrlo opšto. Tako da u ovom momentu ja lično, ako sad gledamo da sam običan građanin, ja bih konačno volio da imam vlast i opoziciju. Nekako imam osjećaj da nemam ni jedno ni drugo. Gospodine Staroviću, šta očekujete? Ovo je važno pitanje koje gledateljka postavlja. Da vam kažem najiskrenije, od ove postojeće parlamentarne opozicije ne očekujem gotovo ništa, jer nisu pokazali da imaju kapaciteta za ozbiljno i konstruktivno opozicijano delovanje iz razloga o kojima smo već pričali. Mi danas imamo jednu prilično neprirodnu situaciju, da prosto kada najznačajnije opozicijone stranke zbog svojih slabosti ili objektivnih okolnosti ne igraju tu ulogu ozbiljne i kredibilne opozicije, nama se nameće kao
kao najznačajniji opozicioni faktor, na primjer stranka Zorana Živkovića koja ima svega 2 poslanika ili pak nekakve van parlamentarne stranke poput Radikala, DSS-a, Pokreta Saše Radulovića, i to priznajete svi nije nešto što je prirodno. Ono što je Srbiji svakako potrebno kao i svakom drugom demokratskom društvu jeste nekakav politički pluralizam do koje bi najbolje bilo doći kroz rad ozbiljne kredibilne parlamentarne opozicije, ali kada toga nema, mi čini mi se politički pluralizam dostižemo kroz različita mišljenja unutar najveće stožerne vladajuće stranke. Da, kao nekad u vreme druga Tita kojeg ste pominjali. Samo da čujem, Emile, da li nas gledalac čuje ili ne čuje? Čujem. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Samo da uključimo gledatelj. Slušamo vas pažnjom, izvolite. Prvo da se izvinam vama, gospodine Bojane, što mi niste prošli put dobro razumeli. Ja sam rekao, ne trebaju nam istoričari, a niste me razumeli. Ne istoričari da nam ne trebaju kao istoričari, nego u vlasti ima jako mnogo istoričara, jako mnogo sa filozofskog fakulteta. Nemamo stručnjake, to sam rekla, vi me niste razumeli, dobro, nije ni bitno. Da pitam jednog i drugog gosta. Priča se kakva je ekonomska kriza, nije tačno. Da je ekonomska kriza, ne bi imali poslanici tolike plate. Ne bi pojedini mafijaši imali tolike pare, ukrao onaj, nije vratio onaj. Odakle nam onda pare ako je ekonomska kriza? To je strašno što se priča. Pričam prvo, rečeno, skinuli su plate, penzije. Sad odjednom ima para da se vrate plate i penzije. Pa ko više laže narodu? Strašno, evo moram da spomenem i helikopter. Ovi ljudi su jadni poginuli. Malte ne zaboravilo se za njih. Sad kad je predsednik putovao, navodno prosula se kafa, sad će to da se priča mjesec dana. A da li će neko da misli na običnog čovjeka, da li misli kako građani žive, ljudi više nemaju kontejnere šta da jedu. Deca su gladna. Da li to misli neko? Samo pričaju priče, bit će bolje, bit će ovo otvore, šta otvaraju, koga otvaraju, gde su nam fabrike naše? Što ne otvore da nema toliko lopova? Ja sam pre neki dan bila u samousluzi, čovjek je ukrao 150 konzervi. Uhvatili su ga, došla je policija. Kaže, ne može ništa, ili kaže, preko 10.000, tek 15.000, koliko mogu da ga kazne. Odvedu ga u zatvor, on tamo još više nauči zanat da krade. Da li će da se zakon poštuje? Da li će mu sve ovi zakoni koji ovi drlje u skupštinu, da li će jednom to da se primenjuje ili samo da bude mrtvo slovo na papiru? Zahvaljujemo, razumeli smo suštinu vašeg pitanja. Emile, još malo često nešto želi da... Da, ja sam samo hteo da samo na onaj prethodni stav, ali ajde, pošto... Dobro, izvolite, imamo, nema veze, recite šta sam. Pa ajde, samo sam rekao da politička suština, politička borba nije jedino, isključuje samo parlament i ne može, zato se ne slažem sa sagovornikom da je samo gledamo na parlamentarnu opoziciju da bude bitna, zašto ne bi sad nas trojica se skupili, napravimo partiju, mi smo startno van parlament trenuli, a možda za 3 godine budemo najjači. Tako da ne bi ja to uzimao, nego generalno nema nove političke ideje. Ovo što gospođa sada reče, i to jeste jedna sušta, jedna činjenica što mi ovde i svim političkim akterima, mi smo stalno u nekakvoj izbornoj kampanji i mi smo stalno u nekakvoj, ajde da kažemo, tabloidnom životu. Znači, mi ovdje stalno pričamo o nekakvim aferama, mi stalno pričamo o nekim ko je za što uhvaćen, da li ovo me nađe novo, da li nađemo ono, a životni problemi se ne rešavaju. Znate, ajde sad, ovo su gospođe dodirnula zaista krupne probleme, mislim, zaista tragična stvar kad pogledam se, tragično nešto što je, kad pogledam se 10 ljudi, malo sam se trapao izrazio, izvinjam se. Htio bih reći, to je jedna tragedija i ne može se o tome tek tako lako pričati. Ali mi smo zatrpani o tome, recimo, vrlo banalnim stvarima, da li, ne znam, brat premijera ima ili nema registrovanu firmu. Uopšte nebitna stvar. Mi smo imali 6 mjeseci štrajka advokata, jedna grana vlasti je bila blokirana 6 mjeseci i to nema veze, šala malo, mislim, šta nije bitno. Mnoge stvari koje nam se sad dešavaju su delom i zbog toga što 6 mjeseci pravosuđe nije radilo. To su ozbiljne stvari, o tome ne sme da se ćuti, a mi stvarno imamo tu tabloidizaciju, znači da li je onaj bio na onom splavu ili da li je, ne znam, koga je vozio u kolima i da li je njegova žena kupila, ne znam, bundu od toliko para, jako bitna stvar.
Mislim, možda nekoga to interesuje, ali suštinu ne treba da nas zanima ko je izašao sinoć u koju kafanu ili ko je šta sebi kupio. Nego pitanje je da kad mi dođemo, kad mi dobijemo one pare za platu, vodimo s tom da vidimo koliko smo dužni da račune, ostaje li nam nešto? Ako nam ne ostaje nešto, vlast ne valja. Dobro, Nemanja, pružit ću vam priliku samo da uključimo novog gledalca, ako nas čuje, pa vam dajem reč. Dobro večer, izvolite, ko je sa nama? Dobro večer, zovem se Siniša. Pa vidite, gospodin, mislim da se zove Emil, je li tako? Da. Govori o autonomnoj pokrajini Vojvodini. Međutim, kroz celokupnu našu istoriju i ono sve što nam se dešavalo u prošlost, vidimo da ovakva sadašnja autonomna pokrajina Vojvodina ima svoje korene u, recimo, onim strukturama i onim snagama koji su izgubili u Drugom svjetskom ratu. Ona nije utemeljena na stvarnim i objektivnim pravima nacionalnih manjina, već u mržnji prema većinskom srpskom narodu. Da nije tako, autonom pokrajina Vojvodina ne bi postojala. Svi građani Srbije bili bi okupljeni zajedno oko jedinstvene svoje države koja bi se zvala Srbija i, znači, ne bi bio formiran novi identitet, takozvani vojvođanski identitet, koji nijukom slučaju ne može da bude stvar lične odluke, već je proizvod društvenog inženjeringa, iza kojih stoje one strukture koje jednostavno žele da unište jedan narod na jednom prostoru i da stvore jednu Frankenstein tvorevinu koja bi se zvala Vojvodina. Ako želite da stvorite zemlju normalnu, u zemlji, recimo, bez Kosova, gde u Srbiji imate 80% građana Srbije, onda stvarate i takav kulturni milje, da iz tog kulturnog miljeja proizađu istinski građani Srbije. Ako u Vojvodini primenite samo na jednom parcijalnom delu Srbije taj princip, onda od dela srpske kulture i kulture ostalih narodnosti formirate jednu takozvanu novu kulturu i novi identitet, jednu Frankenstein kulturu, nešto što ne sme i ne može da postoji kao tako. Dobro, to može. Zahvaljujem, razumeli smo suštinu vašeg pitanja i komentara. Hoćete, Emile, vi da... Ne, mislim, žao mi je Siniša, ali nešto vama nije apsolutno jasno. Prvo, ne znamo kakvim poraženim strukturama iz Drugog svjetskog rata vi uopšte pričate. Autonomija Vojvodine ima dugu tradiciju kao autonomija, prvo je osnovno kao, nastala kao autonomija Srba u Austro-Ugarskoj, zatim putem građanskog političkog pokreta u Kraljevini Jugoslavije, koji su isto tako vodili prvenstveno Srbi, i na kraju kao tekovinu Drugog svjetskog rata i pobedom partizanskog pokreta, koji su opet u najvećoj meri činili Srbi u Vojvodini. Tako da, a ta neka priča o nekakvom identitetu, ne znamo dakle si niša, po govoru bih rekao da nije odavde i verujem se, ajde recimo uslovno da kažemo da je, ajde ne znam, nek se ne naljuti, što ću reći, recimo da je Šumadinac. Zašto ne bi on mogao da kaže ja sam Šumadinac? A zašto neko iz Vojvodine ne može da kaže da je Vojvođan? To nije pravljenje nove nacije, to nije pravljenje nekakvog frankensteinskog eksperimenta, to je jednostavno suštinska realnost. U Vojvodini mi imamo i Bačvane, i Sremce, i Banaćane, i svi zajedno smo Vojvođani. I to nikada jednostavno nije bilo sporno. Pitanje je kako ćemo urediti odnose unutar Srbije, kako će unutar te Vojvodine stvari funkcionisati, to je ono što treba Vojvodina da bude i kako treba da bude. Stvari, jednostavno ovdje se stvari drugačije postavljaju, drugačije se rešavaju nego u Srbiji, ne kažem ni bolje ni loše, jednostavno drugačije, i neka se to tako ispoštuje, i to je suština autonomije. Dobro. Ovo su dalje neke teorije zavere koje sad ljudi vole to tako. Imamo mnogo gledalca, ali ne menjaći se ono što pa je bilo malo čas. Da... Samo da kažem da ja također zaista nisam pristalica teorija zavere kakve su malo pre iznete. Prosto činjenice, nesporna politička, da ne postoji niko ozbiljan, relevantan u političkom smislu ko se zalaže za nekakav separatizam u Vojvodini, ne postoji
niti jedan od 120 poslanika Skupštine Vojvodine koji se zalaže za odvajanje Vojvodine, ne postoji niti jedan od 250 poslanika Skupštine Srbije koji se za tako nešto zalaže. Dakle, to nije relevantna politička ideja. I prosto separatizam u Vojvodini može nastati samo ako se konstantno kao bauk u ovakvim teorijama zavere spominje. Jedino na taj način se može tako nešto desiti, a to do toga neće doći. Dobro. Novi gledalac ili gledateljka na vezi, dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Dobroveče. Pitali ste me šta očekujem od opozicije. Ne očekujem ni od opozicije, ni od pozicije, ništa. Po onoj staroj narodnoj, derte me usta da, hvalte me usta da vas ne poderem. Svi pričaju i daju med i mleko, a ništa da drugo. Tako da ni od jednih ništa ne očekujem, ali tu kod vas u studio bi bilo dobro da dovedete nas obične seljake, pa da mi kažemo šta mi želimo u ovoj državi. A to što jedni pričaju ovako, ovako, svi su već bili u vlasti i niko nam ništa nije dao. Hvala vam puno, prijatno. Ja sam zaboravim vezano za pitanje gledateljke koja se pre možda 10 minuta uključila, koja je ona je sad odgovorila na moje pitanje. Dok samo odgovorim na prethodnu tezu, odnosno pitanje, gde je gledateljka iznala da narod jako teško živi, što je apsolutno i nesporno, nažalost, tako, a da su izuzetno visoke plate u skupštini, u vladi i tako dalje. Ja se principno slažem sa time da u vremenu krize, ako od nas ta kriza traje već jako, jako dugo, prosto i on neko ko predstavlja neku političku klasu ili prosto ljude koji imaju odgovornost za funkcionisanje institucija političke vlasti, da moraju da snose deo odgovornosti, da moraju da se solidarišu sa narodom. Ali to dolazi tek na kraju, kad imamo izgrađene institucije pravne države, kad imamo izgrađenu demokratsku kulturu, političku i u svakom drugom smislu, jer u suprotnom to prelazi u neku vrstu demagogije. Šta hoću time da kažem? Prosto rečeno, nije toliki problem kolika će nekome biti plata dokle god ima većina onih koji od te plate ne žive. I to je nesporna činjenica, da veliki broj ljudi kako u lokalnoj vlasti, tako i na višim nivoima, apsolutno ne živi od svoje plate, jer makolika ona bila, ne bi mogla da im obezbedi džipove od 50-60 hiljada evra i sve ostale luksuze kojima na bahati način sablažnjavaju građane i utuđuju sebe od života normalnog sveta. Upravo na tome, na borbi protiv te visoke korupcije i kriminala, je premijer Vučić dobio ogromnu podršku građana pre 3 godine i upravo krajnji rezultati u toj borbi će odrediti konačno uspeh ove vlade ili njene uspeh. Dobro, Emile, samo uključimo gledalca, pa ćemo pružiti priliku. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, javljam se ponovo. Zovem se Siniša Kovačević, zovem iz Kljajčeva kod Sombora. Nisam Šumadinac. Dobro, ja sam samo nagledom. I što je najgore u celoj ovoj priči, ovo nisu teorije zavere, već najdublji intelektualni uvidi. To je istina. Šta je istina? To je ono što traje. Proces koji traje u Vojvodini. Znači, fašističkih delatnika koji teže stvaranju vojvođanske države i vojvođanskog identiteta. Vi ste ih sreli negde? Vi ih srećete negde? U Crnoj Gori. Vi ih srećete negde na ulici u Kljajčevu? Možda u Sivcu, Somboru, u Čonopi, šta idu, međutim, kako i šta idu, šta radi? Gospodine. Pa nemojte vi, gospodine, pričati o nečemu što ne postoji. Jedino da sam tu, u studiju, da razgovaram s vama. Zahvaljujem. Pre nego što se javite drugi put, budite svesni da neko nije uspeo da dobije vezu ni jedan put i sutra ja trpim kritike. Bilo bi korektno da jedno uključenje za jednu emisiju bude, ako već režija to ne može da isfiltrira, makar da se gledalci ne javljaju po više puta. Razumeli smo suštinu vašeg pitanja, gost je odgovorio, vi ne možete danas biti tu u studiju, možda neki drugi put ću vas zvati, ali danas ne možete i ne možemo sad voditi beskrajnu polemiku oko snaga koje žele to da urade. Mila, izvolite, ste još nešto htjeli? Ne. Bilo je ovo što je gospodin Starović započeo, pa smo prekinuli, znači
Uvijek se sećam jedne situacije kada za vreme revolucije ajde, stvari, neću o tome sad pričam, malo sam skrenuo, malo me porinite gledala, zato što u stvari je to što ljudi ovdje jako vole teorije zavere, jako su skloni teorije zavere, jako su skloni da nešto, kad nešto ne razumiju ili ne shvataju, to je neko nešto nametnuo sa nekim ciljem, mjesto da uzme da se lepo raspita i o čemu se tu radi i sve to. Mi ovdje ne pričamo nekakvim tunguskim jezikom ili nekim vojvođanerskim, mi ovdje pričamo srpskim jezikom. Politika se ovdje vodi unutar politike Srbije. Ne znam, ali nije Siniša koji se sad javio već dva puta, je redak slučaj. Ima dosta tih koji misle da su tu sad neki hoće da odrode Srbe, da odcepe, da ne znam šta da urade. I stalno se, što je mene najviše smetalo, što su se stalno ponašali prema Vojvodini kao da je ona neka antisrpska tvorevina, kao da je tu, pa da kao da nisu sami Srbi nekako kao tu forzivaju, što sam i rekao, sad će mi Nemanja kao istoričar, verujem, podržati u tome. To je nesporno, potpuno. Sjećam se kada smo mi ušli u pokrajinsku administraciju, pa nas saletali neki, kaže, udruženje za zaštitu Cirilice. Pa nema ti braniti Cirilicu u Vojvodini, Cirilica napravljena. Vukarađić je ovdje sedeo na Podbari i zajedno sa Đurom Daničićem ekipom radio na tom pismu. Nemojte, idite vi tamo što bi trebalo da bude srce Srbije, pa ćirilice nema. Uđite u bilo koji srbijanski grad, znači kažem, centrale Srbije, pa vidite koliko ima ćirilice, koliko ima u Novom Sadu. Koliko je u tom sastavu pokrajinske skupštine, koje nacije. Pa ćete vidjeti da sve te priče o nekakvom antisrpskom, o nekakvom zatiranju, o nekom, jednostavno nemaju apsolutno nikakvog utemeljenja i da su apsolutno besmisleni. Dobro, posljednje uključenje za večeras, pa ćete Nemanja onda prokomentarisati ovo što ste želili. Dobro večer, izvolite. Da li se čujemo, posljednje uključenje, imamo dobru volju? Dobro večer. Pa nisam htjela zbog ćirilice da se javim, ali moram vam sada reći da ćirilicu su napisali, ko je napisao, imam stare knjige u kome ćirilicu su koristili, ćirilično pismo su koristili gospoda. A pošto je srpska, znači ćirilicu koristili su gospoda. Ali pošto posle 74. ili bolje rečeno 45. pošto je nastala takozvana Vojvodina, ona je stvorevina Josipa Broza i ostalih njegovih satrapa. Vi ste dobro dobili... Dobro, zahvaljujemo. Evo, samo kratko, ko ćirilice mogu dati neki svoj lični primjer. Dakle, ja pišem i ćirilicom i latinicom, uglavnom češće ćirilicom nego li latinicom. I znate, ne može se nikome nametati bilo gde u Srbiji, pa tako ne u Vojvodini, kojim će pismom pisati. Bitno je da se oba pisma uče u osnovnoj školi, da se ćirilica uči u prvom, latinica u drugom razredu. Bitno je da se mogu koristiti u opštenim sadržanim institucijama. U krajnjoj liniji, do nas samih i do vaspitanja naše dece, do kulture koju gradimo, na koji način će se i koje meri ćirilica zaštititi. Zaključio bih samo u jednoj rečenici ovu svojevrsnu debatu vezano za Vojvodinu, da, sa nekim svojim viđenjem. Dakle, kratko i taksativno, autonomija Vojvodine je realnost, autonomija Vojvodine je korisna za građane Vojvodine i autonomija Vojvodine je u najboljem interesu svih građana Srbije. U Vojvodini separatizma nema, jedini način na koji može da ga nastane, to je ukoliko se pojave ili nastave ti stalni pritisci na ukidanju Vojvodine. Tek ukoliko se, dakle, ti pritisci nastave, ukoliko se bude autonomija Vojvodine ugrožavala, može doći do nekakve kontrareakcije, ali meni je drago što takvih ozbiljnih pritisaka, čini mi se, više nema. Samo da pojasnim ovo oko ova ćirilica, sam uzao kao primer. Znači, da sad kada je ta Vojvodina se izgledala će dobiti neki veći značaj, odmah sam skočio, ja, vi ćete, ne znam, a u suštini zvanično pismo je bilo ćirilica. To sam samo dao kao primer, znači, besmislenih i bezrazložnih napada i ovakih strahova. Na kraju krajeva ovaj nastup, gospodin Siniša koji se javio, u stvari on je strah, on se boji da bi se to moglo desiti. I zato on tako, a u stvari ne sagledava to, kako kažem, stvari na realan način. Meni se dešava da kao, znate, neki strani centri moći, sad će oni doći tu da nešto cepe. Neće, nema toga ništa.
iz vaših usta u Božije uši. Pa, bilo je cepanja, cela Jugoslavija se raspala. Da li to nije od spolja urađeno, to je iznutra urađeno. Dobro. Bilo je, bilo je i celih sve krva dosta. Pa slušajte, sve krema uvek se zna, pojavi, ali prvo se muži žena potuku, pa onda sve krema dođe da zavlja. Slažem se. Dame i gospodo, bili su to Emil Fejzulahi, Nemanja Starović i sutra, već od ranih jutarnjih sati na YouTube-u, svi naši gledalci širom sveta moći ovu emisiju da pogledaju u celini, a reprize večerašnje emisije su 50 minuta posle ponoći, sutra u 12.10 i u subotu u 5.30 izjutra. Vidimo se naredne srede, a vama, gospodo, veliko hvala na strpljenju da odgovorite na sva moja i pitanja gledalaca. Još jednom hvala na pozivu. Prodaja električnih tricikala i tricikala na pedale. Električni tricikli sa jednim punjenjem prelaze oko 45 km. Punjenje akumulatora 8 sati, maksimalna brzina 37 km na čas. Žmigavci, svetlo, sirena, trostepeni menjač. 100 km pređe za 8 dinara. Nije potrebna kaciga ni registracija. Tricikli na pedale, alufelne, dupli zid, šestostepeni menjač, ram, ručni rad, maksimalno bezbedni, pogodni za starije osobe, invalide i prevoz dece. Mogućnost montaže dečijeg sedišta.